Aspetta. Demora tate, demora su su no. Demora nano. Demora nano. Mučimo se ovde, vidite. Mučimo se. Teo sam da vidim kako je kad vam je hladno. Da, da, hladno je. Hladno, mnogo hladno za decu. Ne daj Bože, deca da se prehlade. Ne daj Bože. Evo, mala čerkica proli poče da ima nozdavu i crvi. A jel je vodiš na kontrole, na vakcine? Treba da je odvedem, ali pošto je i ona isto bila bolesna, lela, pa nismo mogli, neka produ kraja 10 dana, ako bude bolje, onda da se javite da treba da bude, kaže, dete zdravo treba da bude, da bi primila, kaže, vakcinu. Vakcinu, da. Nemoj tu u vodu, ne? Ne. Dođi ti, kako beše, Savena? Lela. Taničko i Savena. Savena. Ajde, stani ti, Maši. Ćao. Ćao, Maleni. Ćao. Kupite im nešto, toliko sam imao. Vaka. Hvala vam, hvala vam. Ajde, otvori mi. Hvala vam. Neko on, ona. Ajde, Leli. Gledaj ga šta radi. Gledaj je. Kad ćeš u vrtić da ideš? Pa treba da idem. A? Dobro. Ajde, čao. Čao. Dobro si, čao. Da ti nije hladno tebi? Obuči te. Hladno je. Ajde. Hladno. Hladno je. Ćao. O, prolaze ljudi tu. Dođe neko, svraća neko ili slabo? Slabo. Ne, slabo. Jel dođe neko da vam nešto da? Ajde, Marija. Zdravo. Pozdravi Milana. Važi, važi. Zdravo.